I samo mogu da kažem da elektronski časopis pun pogodak po pitanju društva i zanimljivosti i on nam je jedan od načina kako možemo da saznamo neke zanimljivosti o nastavnicima, o učenicima koji su osvojili nagrade, kako su se oni ponašali u tim situacijama i kako mi možemo da ih sledimo. Znači, vi ste nagrađeni za svoj doprinos kada je elektronski časopis u pitanju, je li tako? Jeste, upravo ste. Mi smo nagrađeni tako što smo, tako uspod dok smo prelistavali, čitali naš elektronski časopis, naišli na to, ta pitanja za nagradu i onda smo, naravno, srećni i radosni odgovorili na ta pitanja. I sada ćete zbog toga biti nagrađeni, je li tako? Naravno. Super, puno vam čestitam na tome. Hvala puno.